izuzetno dobre učesnike, paneliste, jako dobre predavače, da su i ovoga puta bili sa nama ljudi iz regiona, da su bili eto gosti iz Češke, i ovoga puta to su bili ljudi iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske. Imali smo prilike sa njima da razmenimo iskustva, imali smo prilike da čujemo ljude iz marketinških agencija, što je nama uvek jako interesantno. I naravno sve one koji nam pomažu da uradimo što bolje svoj posao. Sa nama su bili ljudi iz REM-a, sa nama su ljudi bili iz RATEL-a, iz ETV-a, oni koji svakoga dana se trude zajedno sa nama da napravimo dobar, kvalitetan program. I na kraju da pomenem i Ministarstvo kulture i informisanja, bilo mi je jako drago što je Slavica Trifunović otvorila radio dane, eto to je naša tradicija i to je nama zaista na ponos da Ministarstvo kulture i informisanja i REM uvek otvaraju naše radio dane. Ja se zahvaljujem svima najsrdačnije i ja vas pozivam da sa nama zajedno budete i na 23. radio danima. Ja sada više zaista ne smem da kažem da vas pozivam na Zlatibor i da će vam biti zajedno u Moni. Prosto ne smem da kažem jer to ne zavisi od mene, to zavisi od situacije sa pandemijom. I mi to zaista pomno pratimo. I Ivana i ja, i hvala Ivani, hvala Savetu Raba, hvala svima koji su pomogli da se radio dani uspešno završe. I neću da obećam, ali želim jako, kao i vi svi, da se na proleće u martu vidimo svi u Moni. I ono što je najveća stvar radio dana, to je da se vidimo i da pričamo i da tako razmenjujemo iskustva i da budemo bolji iz dana u dan, a jesmo. Sve smo bolji i bolji, svaka radiostanica, posebno članice RAB Srbije, sve bolje i bolje i sve je bolji i jači radio na medijskoj sceni Srbije. Hvala vam svima.